Puni čepa, ajde, ajde, puni. Ma ga pojesam. E, jebi ga. A ne, jesam, ja brate kaže, nemoj ga pojesam, ajde ga pojede ako iz inata, ono. A nisam namjerno, brate, jebi ga. Nije namjerno. Puni ovaj mali čep ovdje. Puni, ali ti si manji. U stvari, čekaj, evo ti, ja ću punim. Beš tamo. E, puni ga skroz. Uđi čep, uđi, hajde. E, sad, jedi dok se ne najedeš. Gdje ovdje ti jeli? Alo? Šta da ja govorim, ovdje čepi ovdje. Pozdrav Alter 4, baci like, subrat. Ivane, alo, Ivek. Jesi tu, alo? Nisam rekao da ću se mutam jebot. Nisam rekao, nisam čuo. Re, pa jebi. Pa uzimaj čep, majmune. To je player. Ja moram jedan ovog playera, brate. Čekaj. Ja napišem se. Šta bi pojede lika? A jebi ga. Nisam teo. Pušit će vas player ovo. Puni mu veći dio, brzo. Daj, brzo, pucaj. Ovo je veliki. A, uvrat, koliki si. Pojede i mene. I mene pojede. Pa evo stomik. G. Da, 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 pucaj, ono, da, da, da. Ej, jebi ga. Čekaj, idem gore, desiti, jeli? Alo. Alo, Ivek. Ivek. E, tu pucaj, stani. Dobrat moj. Pa jebote, život nesposobni. A taj jebote! Čekaj, evo mene opet tamo. Punio sam lobiran sve. Gde ste otprilike, jeli? Gde je lijevo? Daj info. Levo, gde je levo? Gde je lijevo? Pojede me nove, pa. Ne mogu sad. Što? Daj malo se pojedi ti jedi. Mogu, ne mogu. Jedeš ti u ogaru, he. A, urat. Što ima, nema ništa, urat. Igra malo agar, jedi ga. Gde su ti uvek, alo? Alo. Sredini neđe, gore. Gore, ok. Sredini gore. Evo idem. Treba mi masa puni čep.
Gdje si gore? Nema te gore, jebote. Gore, Aha, evo, gore evo, evo, desno vidim te, sam vidim te, okrenut. vidim te. A pojede me, pičku materinu. Pojede me lik. A brate, ti si mi dao jedan ka na Discordu konjice, da, jesam. Ne treba mi konjicirati, šta će mi. Toga nema, stani. Ne, to. Da još vrijeme. Ivek. Da još mase. Poješću te, beži. Okej, okay, puni mi ovdje ovaj čep. Ulaz čepala. Sad kruži oko njega. Druga strana, druga strana. Gore ili? Gore. Ljubi brat, si kupio krila, nisam brate, nisam. Nemam koji se brate za krila. Aj jebeš krila brate, šta će mi krila? Koji će mi kurac? Imam 900 koji se brate. Splitaj se, alo. Alo. Splitaj se, alo. Ivek.Ži bredino. Na, da splitaj se, ajde, splitaj se. Splitaj se ti sada ide. Splitaj se konju jedan. Alo. To. Koliko si imao? Imao sam, brate, 3.000 i nešto. Brate, četvrlo ti ima, je li to fair, brate, pa ti vidi. Pazi, druže, koliko se s ovim boostar sa čepom? Da, brate, pa rekoh ti ja. Te, ovo nije da duplira, ovo tri puta više. Da, brate, pa kažem ti ja. Čekaj da uđem ovoga, okej. Nik mi je demo, znam da si ti demo, brate. Znam da si ti. Idi dole, ali. Dole idi. Eto. Postavi se malo brže i ideš od mene. A jebi ga. Sad. E, sad ajde. Pojebem ti sunce ljicu. Jebote! A jebo ga led, jebo. Koje sranje, vrate. Če, dola sam ja gore, evo me. Ne jedi, ne jedi, ne jedi. Šta ovo, nemo ga punim čep, jebo te, punim čep.
Pa vidiš zašto. Šta mu? Evo ga Ili demon. drugog, evo ga drugi pored. Nemoj njega, nemoj njega. On je demon. On je Hoćemo, timen, hoćemo. brate. Nemoj, nemoj, nemoj. Nemoj, žele. Ne, nego punim čepa, Pa kažem. čepa puni, nemoj jesu demona. Neću da jedem nikog. I hoću ovaj čep da punim. Beštama, beštama, beštama. Ček, malo lizujem odavde. Pošto ovaj je pun. E, to, cele, to. Gledaj ovo, vrat, triku 200. Ali gdje je stao između dva? Najče. E, gledaj sve kako me dijem, vrat, sve što vidite. Gledaj sad ovo. Da li ovo je prozor nama? Ujebe mi ti ne sredi. Pojedoh ja sam sebe. Opet si upao, sprdaši se. A ne znam kako, vrat. Čekaj, gdje su ti sad jebote? A pa ja Ne, nekog ne, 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 flera. ne, bištavam, bištavam, bištavam. Mene ideš školji jedan, beži, alo. E! Ha, okej. Okay. I što nam jedu čepa jebote, a ono udaram. To je ovaj mali, zeleni neki. To je Mali on. zeleni, he. Koliko ih je, evo te, šta je ovo? Brate, svi pokupiš naš čepove, jebate. Op, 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 op. Kažem da se maknu od čepa, ali? Ma, jedu li čudi. Možeš i ti? Daj, daj tu masu, pošto sam nemoš ti duđeš. E, to je to, bravo. Ajde da ti damo svi masu da pređeš, pojedi ovog Nixija, molim te. Gde? Stani, sad ću ga ja pojesti. Pređi ga, ajde. Če ja napišem da mi daju masu za rekord, stani. Da pređeš Dajte rekord. mi... Dajte mi masu za rekord. Kako neće biti rekord? Kako rad? Koliko treba za rekord jebate? 200.000 otprilike. 200.000, lol. Treba ti bar 5 čepova. E, ništa onda vrati. Če ovo koliko nas je jebao? Lajkalo, brate, idemo. Opa, imaj disku, brate. Čekaj, kaže na dodaj stani. U stvari, hoće li da? Ču li ga ja, ču li ga ja, zvat na pol. Aj ti dodaj, brate, pošto ja igram. Ti ih dodaj. Pa ih dodaj ovdje u grupu, brate. A daj ti meni masu dok ti dodaš. E, tam. Ne, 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 ubaci, ubaci čep. U čep ubaci. Ne, ne, punim drugog. Ne drugog, taj puni. Tebra, tra... drugog punim. Fak, počela mi laga, javate.
Jebote, nisam napunio čep iz gleda. Bježi, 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 bježi. A, uvrati, laga. Koliko laga bude s jebote? Da, imaš nula lajkova, jeb. Na jebi ga, propao. Ime kanala, ne, ne, bro, svaka čast i vek. Ti na kompu igraš, jeli? Alo? Na kompu igraš? Okej. Pa im brat dajem vas. Ko pojede ovaj čep, jeli? A tebi dao mjesto, evo ti. Daj, vidim. Dao sam. Daj sve mi. Ko imaš? 32k. 32.1. Ja sam maksimalno imao 49, o, danas. Pucaj na čepa pa pun ima nekog drugog, hoćeš. Bistavno, poještite. Pukni ođe pa pun ima ovog pored, ajde. Čekaj, re. Ovo tu. Išao ovog ođe, alo. Da, vidim. Ajde, brzo, brzo, brzo. Čekaj, jebate, stani. Ovog ođe. Ide, sr. Ej, jebi ga, poješaj ga. Ej, kaj ni, maks? E, nemoj, brate, izvesti sve zasre, jebate. Jedi ovog retarda! Pujebem ga usta. Ej, puni, puni me malo. Gdje si ti, gdje si? Lucija. E, sad, tu sam, nema me. Gdje tu, bre, nema, aha. Jebote! Tu budi, tu budi, idi gore, idi gore. Gore, idi, gore, idi. Aaaa, bežajija! Pazi, se nesu me poješće, tjerojte, pazi. Nećeš me poješ, lagan. E, to, celi. Vratki... Jebo. Vidi ga, nema. Sad kad napunim će... Ovo si ti glup, jao ti. Ova je ubagao! Jedi ga! Ovo na fuku, brate. Jedi ga, brzo, ubagao. Nema mase, nema mase, nema mase. Ne sredi da je lika fuku, brate. Evo ja ga idem. Ne treba ništa. Evo i ja ga jedno. Daj meni, ostaje meni malo, ali. I meni ćeš pojesti bez tamo ne bilo. Da dam ovo, daj se, daj se, daj se. Okej, daj ćemo, daj meni masu. Ne, to je to, vrati. Da se ne pojede. To što radiš, jebote. Puni ga. Pa god, jebote život. Kako brže pucam, jeli? Alo. Pa me je tastatura zbagana, pa mi tako puca. Aha, okej.
ti, Nenad? Tu sam u sredini. Gdje bre? Eto, tu pored. Jeste pojeli o ne? Ne. Što ne? Ide. Idi levo. Rekao ti levo, ali. E, ne, Adam. Ne, ne, Adam. Kad puknem, sad dođe poljema soboje. Zamisli. Pivo. Manja delova jedi. Sky, Black Moon. Kao što demo nam izbacilo. Pa zato je bio afaka. A? Izbacilo ga iz igre. Da. Demona. Ja vidim. Kako sam ja prvi, ja manje sam odglasio ovo ti. Gledaj ovo. Kažeš ti da ideš playera. Nade, moramo, a vidi kako smo se smanjili. Da. Moramo playera ne jedemo, brzo. Gde je player, jeli? Gore. Gde je gore? I ko sam ja bot, jel te? Gde je gore, gde? Idemo gore, idemo dole. Brat malo zajebava. Beš samo punim čep. Nade, dolje, ne nade! Dolje idi, brzo, jedemo playera. Daj mi sve, daj mi sve. Everything, everything, all black. Daj sve, brzo! Zemljače. Sad moram da ga... Šta uradi, je li uvijek? Alo. Jebote, ide... Šta si uradio ti? Nubi jedan. Sve si sjebao, brate, sve si sjebao.
Bro, neće niko da da, jebote, ovaj ide pored. Idemo na Black opet, ej. A šipaj rad kad imaju. Ti imaju rad. Treba si rad, ali jebik.